Mislim da nigde kao u baštovanstvu nemamo toliko mnogo mitova, da ne kažem poluistina, koje se prenose s kolena na koleno, a koje utiču na nas zato što nas dovode u neke zablude, razvijaju strahove i zbog tih mitova ili neistina pravimo greške. Tako kada sam počela da se bavim baštovanstvom, odmah su me zapljusnuli takvim mitovima i o tome želim da govorim u današnjoj epizodi. Izdvojila sam 10 nekako ključnih koji su na mene ostavili veliki utisak, a koje sam razbila u praksi i dokazala da nisu istiniti. Prvi mit. Nemoj da zalivaš krastavce hladnom vodom zato što će postati gorki. Ko je od vas čuo ovaj mit? Gorčinu u krastavcima izaziva kukurbitacin, gorko jedinjenje koje nastaje onda kada se biljka nalazi pod stresom. Kukurbitacin se proizvodi u velikoj količini onda kada je biljka izložena suši, temperaturnim oscilacijama, kada nije dovoljno navodnjavana, kada je napadnuta recimo trips, grinje i to se može desiti i pre svega govorimo o genetskoj predispoziciji da biljka, odnosno plod, bude gorak. Takođe je važna i mešovita sadnja i zato je važno da se uz krastavac uvek posadi i suncokret. Ali je ipak ključna genetska predispozicija sorte. U mojoj ruci se nalaze dve sorte, Market More i Zeleni dugi. Ova dva krastavca uzgajam pod istim uslovima i zalivam isključivo hladnom izvorskom vodom. Ovaj krastavac Market More nikada nije gorak zato što je to takva sorta, nema genetsku predispoziciju za bilo koju gorčinu ili za proizvodnju velike količine kukurbitacina za razliku od zelenog dugog. Zato je važno da se ne bavite uopšte time kojom vodom zalivate krastavac, da li je mlaka ili je hladna, već da krastavac redovno zalivate, a da pretražite sorte i da pronađete onu sortu koja nema genetsku predispoziciju da bude gorka. Drugi mit. Orahovo lišće se ne sme koristiti u bašti, niti se bašta sme postaviti ispod oraha. Ovo je mit koji razbijam kroz nekoliko epizoda i kratkih videa, jer obilno koristim orahovo lišće u bašti. Orahovo lišće je vaš resurs. Juglon koji se nalazi u orahovom lišću je inhibitor rasta samo u malim dozama i to u svežem lišću. Ali već vrlo brzo kod kompostiranja juglon se razgrađuje i orahovo lišće je ništa drugo nego hrana za vaše biljke. S obzirom da su permamodeli direktni komposteri, kada stavite orahovo lišće, vrlo brzo se juglon razgrađuje, tu negde za 2 do 3 nedelje i nakon toga dobijate odličan resurs koji pomaže da se podigne imunitet vaših biljaka. Treći mit. Biljke se mogu zalivati ujutru ili uveče kada su visoke temperature, nikako usred dana. Ako bih mogla da biram koji je mit meni oduzeo najviše vremena u životu, rekla bih da je to ovaj. Zato što sam na početku se zaista plašila da ću da upropastim svoje biljke ako ih zalivam usred podneva ledenom vodom. Punila sam kadice, korita, različite kofe i umlačila bih vodu pre samog zalivanja. To je iziskivalo jako mnogo vremena i zalivanje mi je bilo prava frustracija. Dok se jednog dana nisam oslobodila toga i počela crevima da zalivam svoju baštu. Moja je bašta velika, dakle ja ne mogu da zalijem baštu u kratkom roku. I upravo me bašta sama oslobodila toga, jer kada sam usred podneva na 35 plus ledenom vodom zalivala svoje biljke, vidjela sam da se ništa nije desilo. I vidjela sam da to što je meni zaista iziskivalo puno vremena, nema nikakvo utemeljenje u istini. Dakle, taj mit je potpuno neistina, samo je potrebno da budete hrabri i da probate nešto drugačije. Četvrti mit. Nikako ne smeš da spajaš paradajz i krompir na istu gredicu zato što ih napadaju iste bolesti. U tom mitu je jedino tačno to da ih napadaju iste bolesti. Dakle, i krompir i paradajz pripadaju istoj familiji. Napadaju ih zlatice, plamenjača ih satire kada je sezona plamenjače, ali zar nije praktičnije da takve biljke spojimo na jednom mestu i da su nam pred očima na istom mestu? Dakle, da ne gledamo paradajz na jednoj gredici i krompir na drugoj gredici, već ako o njima brinemo, da ih zbrinemo na jednom mestu. I te kulture koje pripadaju istoj familiji, koje imaju iste predatore, odnosno iste bolesti,
Te kulture imaju i iste potrebe i kada sam ih spojila na jednoj gredici, ispostavilo se da buja i jedna i druga kultura, da im to što su na istoj gredici pre svega odgovara. Takođe se ne savjetuje kombinacija patliđana i paradajza, jer po istom principu pripadaju istoj familiji, napadaju ih iste bolesti. A patliđan je zapravo vrlo često deo kombinacija prolećno-letnje zone upravo sa paradajzom i paprikama. Ispostavilo se da mu kombinacija sa paradajzom savršeno odgovara. Po istom principu nije poželjno spojiti tikvenjače na jednoj gredici, recimo krastavce i tikvice, a kao što vidite oni bujaju kada su zajedno. I jedno i drugo napada pepelnica, pa je po tom mitu potrebno njih razdvojiti, ali jedno drugo ima iste uslove. Puno stajnjaka, puno hraniva i puno vode. Mešovitom sadnjom, kombinovanjem biljaka, istraživanjem, eksperimentisanjem, ja sam ovaj mit pobila u praksi i videla sam da zaista ne postoji nikakvo utemeljenje u istini i da se upravo ovaj mit najviše odnosi na naše strahove. Potrebno je da se oslobodimo strahova i da isprobamo neke kombinacije u bašti, pa će nam biljke pokazati zapravo koja je istina. 5. mit, sadi bosiljak uz paradajz, jer će paradajz tako imati bolji ukus. Da li je neko od vas dobio ukusniji paradajz zato što je sadio bosiljak uz njega, a da to nije placebo efekat, odnosno da to nismo na neki način umislili? Jer ja sam ga zaista sadila uz bosiljak na više pozicija i više sorti. Ispostavilo se da je bosiljak koristan uz paradajz zato što zauzima drugačije prostor, zato što je repelent, odbija moljce, a privlači korisne oprašivače, ali on nikako ne može da utiče na ukus paradajza. Na ukus paradajza mogu da utiču genetika pre svega, količina svetlosti, količina vlage, hraniva, način negovanja paradajza, ali nikako bilo koja začinska biljka koju sadimo uz paradajz. A šta je sa 6. mitom? Kišnica je jedino dobra za zalivanje bašte. Kišnica nije magična voda i verovali ili ne, biljkama uopšte nije važno da li koristimo vodu iz slavine ili ona pada sa neba. Kišnica je dobra zato što je besplatna i zato što je meka voda, ali je biljkama jedino važno kvalitet vode, uslovi na gredici i hraniva. Sve moje biljke zalivaju se izvorskom vodom koja je tvrda i sadrži visoku koncentraciju kalcijuma i magnezijuma. S obzirom da se oni nalaze u obliku bikarbonata, ispostavlja se da oni mogu da alkalizuju gredice, ali permamodeli imaju uvek blagu kiselost i upravo ova voda im odgovara da se uspostavi balans. 7. mit. Ne smeš presađivati biljke kada cvetaju zato što se one neće primiti. Biljke zapravo možete presađivati u bilo kojoj fazi, pa i u fazi cvetanja. Samo ono što možete da očekujete jeste da biljka odbacuje cvetove. Zapravo kada presađujemo biljku, njen koren je dovoljno ranjen, da je njemu potrebno vremena da se primi, da razvije svoje mikrokorenčiće ponovo i on će sam odbaciti viškove. Nekada su ti viškovi listovi, a nekada su cvetovi. Recimo, najveći problem i najveća zabluda ove informacije nastaje kod presadnje paradajza. Pa imate ono pitanje, da li mi je paradajz prerastao za presadnju zato što je cvetao? Da li je prerastao zato što ima plod? A biljka nikada ne može da preraste za presadnju. Samo je pitanje koji deo će koren odbaciti da bi se primio. A sada 8. mit koji je možda najopasniji zato što nam zaista može napraviti nevolje u bašti. Ne smeš da prskaš paradajz po listu jer će doći do pojave plamenjače. Kao prvo, plamenjača ne nastaje tako. Plamenjaču izaziva vreme, odnosno klimatski uslovi. Ukoliko se ispostave uslovi za pojavu plamenjača, ona će se pojaviti. Ona se neće pojaviti zato što vi prskate paradajz po listu. A zašto je ova zabluda opasna? Zato što svi insekti u bašti koji napadaju i paradajz ostavljaju feromone. Imamo ključne probleme u bašti, a to je trips, insekt, smrdibube, insekti, kukuruzna sovica, insekt. Ukoliko ne ispirete lišće paradajza, vaš paradajz će biti napadnut u najezdi sve više i više. Ako isperete lišće paradajza, vi sperete feromone insekata, na taj način smanjujete mogućnost potpune najezde na vašem paradajzu. Dakle, time što ćete prskati paradajz po lišću, nećete izazvati plamenjaču. Mi imamo uslove i stalno pratimo
imamo te klimatske uslove, kada se ispostavi da imamo rizik za plamenjaču kao što je recimo ove nedelje, onda malo pripazimo na naše biljke, pripazimo na paradajz, ali plamenjaču izaziva i zaustavlja samo vreme, odnosno uslovi za nju. Nikako prskanje po lišću. Mit koji mi nekako uvek teško padao, pa sam ga istražila u praksi. Hrastov list je otrovan za biljke. Mislim da nema ništa gore nego ovakva vrsta zablude, zato što mnogi ljudi spaljuju hrastovo lišće umesto da ga koriste kao svoj resurs. Hrastov list sadrži puno lignina i tanina i zato se sporije razgrađuje. Može da promeni pH gredice, odnosno da alkalizuje gredicu, ali to odgovara permamodelima koji imaju blago kiselu reakciju. Ali zapravo je hrastov list vrlo koristan u našoj bašti. Ako u svojoj bašti koristite hrastov list nekih kratko vreme, znači možda neke 2 nedelje, kao i kod orahovog lista, imaćete blago alkalnu reakciju, što je odgovarajuće u permamodelima, ali vrlo brzo se sa tom fazom završava zato što se on suši. Jako je bitno da ga iseckate i kompostirate, jer će tada brže da se kompostira zbog lignina i tanina, ali on povećava količinu organske materije u samoj gredici i na taj način se stvara bolji humus. Ako ga koristite kao kabasti materijal, budite uvereni da kao da ste stavili karton, neće permamodele probijati divlje biljke. Ako ga stavite u središnji sloj, imaćete jako kvalitetan materijal za sve krupnije organizme, jer ga obožavaju i gliste, i gljivice, i mikroorganizme. Na taj način se pojačava humifikacija permamodela, generalno gredice. Kada je u pitanju zemljana bašta, ako upotrebite hrastov list kao malč, vi ćete glineno zemljište da učinite propusnim. Ako upotrebite kod peskovitog zemljišta, to zemljište će bolje sadržavati vlagu. Prema tome, istražite malo bolje hrastov list, nemojte da ga spalite, već ga iskoristite u bašti. I 10. mit odnosi se na stajnjak. Ako staviš puno stajnjaka, biljkama će biti bolje i imaćeš bolje plodove. Ovo nije tačno. Stajnjak sadrži azot, kalijum i fosfor i organsku materiju i jako je bitan balans kada su u pitanju hranjiva kod biljaka, zato što ukoliko unesemo veću količinu ovih minerala, može da se poremeti balans i odnos mikroelemenata i recimo smanji dostupnost nekih kao što je gvožđe i cink. Zapravo ne treba da vas čudi da ste stavili puno stajnjaka na gredici, a vaše biljke uopšte ne napreduju, jer ste doveli do disbalansa. Recimo, ako u stajnjaku ima više azota, imamo pretelne biljke koje slabije cvetaju, da ne kažem da uopšte gotovo ne plodonosi, onda se pitate zašto nemate cvetove, zašto nemate plodove na vašim biljkama. Takođe, ukoliko stavite puno stajnjaka, može da se poveća koncentracija soli, a one mogu da unište koren biljaka. Ukoliko stajnjak nije potpuno pregoreo, nekako je svež, onda ima puno amonijaka, a amonijak može da spali vaše biljke. Dakle, nije uvek ono što je preterano ili ono što je u većoj količini stavljeno i dobro za naše biljke. Ovde je mnogo važna mera. Upravo na stajnjak uči toj meri. Zato postoji kod usvojavanja permamodela i jasna doza. 3 lopate na metar dužni. Možete da stavite i 4 lopate, ali nemojte da preterujete, zato što ako preterate možete dovesti do suprotnog efekta, a to je da nemate rezultate na toj gredici. To je sve za današnju epizodu. Nadam se da vam je bila zanimljiva. Ovo su nekako mitovi koji su mene prilično koštali u životu, zato što sam morala da ih razbijam jer su mi oduzimali puno vremena. Ja bih voljela da u komentaru pročitam vaše mitove, da vidim šta je to vas uplašilo, šta su to vama preneli kao mit, pa eto možda da zajedno razbijemo i te vaše mitove. Pozdravljam vas do naredne epizode i podsjećam da je naš paket prirodne zaštite bašte još uvek dostupan, a više informacija o paketu možete da vidite u linku koji će biti postavljen u komentaru ispod ove epizode, a ja i Hrastov list vas pozdravljamo do naredne epizode.